Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Nemoj mi reći da je nebo granica kada imamo otiske cipela na mesecu. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše novo druženje. U ovoj emisiji saznat ćemo sve o organskoj hrani, novom romanu, uživati u dobroj muzici. Hvala što ste ovoga četvrtka sa nama i što nam pišete. Ništa ne treba čekati. Svemu treba ići u susret. Ovo su naše večerašnje priče. Pevajmo, veselimo se. Prirodno sveže, bez aditiva. Svetao i prodoran zvuk. S verom u Boga i domovinu srpsku. Proizvodnja vrhunskih rakija. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relaks masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Ja sam Aleksandra Ivanović, vi gledate emisiju U ritmu Pazove. Ostanite uz ovu emisiju, bit će zanimljivih gostiju i tema. Poštovani gledalci, pogledali ste u najavi da ćemo slušati dobru i lepu narodnu muziku koju dugo nismo čuli, orkestar Marka Putnikovića, a moj vaš gost Aleksandar Simić. Aleksandre, dobro mi došao. Bolje vas našao. 15 godina već pevaš. Tako je. Kada je sve počelo? Pa počeo sam sa nekih 16 godina. Radio sam sa nekim drugarima tu iz kraja, tako tezbice, veselja, svadbice i... Dobro, i onda si čuo za audiciju u Radio Beograd? Čuo sam za audiciju i otišao sam u Radio Beograd na svoje opšte oduševljenje. Polagao sam i položio. Kako izgleda, znamo svi što znači doći u Radio Beograd i pevati i probati uopšte? Naravno. Pa to je... Kako su bili uslovi? Šta su tražili od tebe? Jedno veliko iskustvo. Tražili su da otpevam nekoliko starih pesama. Da li to se u orkestru, da li se uživo peva? To je bilo peva? Sve uživo u studiju 6, čuvenom studiju sa narodnim orkestrom. Onda je to vodio Ljubiša Pavković, naš veliki maestro. Gospodin Pavković u penziji, pozdravljamo ga, a nasledio ga je... Vlada Panović. Izuzetan također harmonikaš. Dobro, i kako je tebi se to izgledalo? Koliko vas je primljeno? Je li bilo mnogo ljudi na audiciji? Tog dana 200 kandidata i prošlo nas je samo 25. Dobro, ti si odnedavno u orkestru Marka Putnikovića. Pozdravljamo i Iliju i Vladu i Marka. Naravno. I koga još nisam pomenuo, sve sam pomenuo, ali tako. Šta ćete mi pevati danas? Kakav si repertoar izabrao? Šta ste se dogovorili? Šumadijske pesme, dve iz Bosne. I jedno onako malo bržeg tempa, veselijog. Dobro, dolazite mi iz okoline Beograda, ili tako? Tako je, tako je. Dolazim iz okoline Beograda. Rade se, svira se, rade sva se, slavlja. Rade se, tako je. Veselja, punoletstva. Sada više ispraćaja nema, pa su punoletstva preovladala. Jel se osjeti malo kriza ili kod našeg naroda nema krize, pogotovo kada su veselja? Kako naš narod voli muziku. Tako da, odlično još uvijek to funkcioniše. Da mi pozovemo tvoje drugare i naše drugare, potom i zapevamo. Naravno. Da li čuješ, mila, Boga tvoja kas? Da li čuješ sa planina? Oh,
Mladosti mojoj kraje tu prolazi kao san. Zašto su kratki svi ti dani mladosti? Zastani, zastani, pričekaj još malo starosti. Stanite dani, stanite noći, stanite godine. Hoću da živim, da srcu svome ispunim želje sve. Stanite dani, stanite noći, stanite godine. Hoću da živim, da srcu svome ispunim želje sve. Suknjica šarena, noge joj se bele, ali si lepa sele. Curica je medena, suknjica šarena, noge joj se bele, ali si lepa sele. Ja se mlađan obali prikrao, devojačke reči saslušao. Gledam cure sve ih begenišem, a za jednom čezenem i uzdišem. Curica je medena, suknjica šarena, noge joj se bele, ali si lepa sele. Curica je medena, suknjica šarena, noge joj se bele, ali si lepa sele. Ako vi, poštovani gledalci, želite da na vašem veselju sviraju naši gosti, orkestar Marka Putnikovića, pozovite 064-173-06-83, to je Marko, ili 064-665-2597, to je Ilija. Ti mnogo pesama znaš, evo, ja sam se uverio. Kako se biraju ove stare pesme? Pomalo su i zaboravljene. Pa znate kako, naš repertoar je širok, međutim, I dalje negujemo tu staru muziku, jer ona najbolje prolazi u našem kraju. Šta se još svira? Mislim, pretpostavljam da znaš i ove nove pesme. Znam, zavisi, naravno. Neko bi želeo da čuje i nešto novo. Znamo široki repertoar našeg orkestra. Niste svirali u ovim krajevima ovdje kod nas? Ja lično nisam, a kolege jesu, koliko znam. Dobro, da se vratimo ponovo na Radio Beograd, gde tamo nastupaš, gde tamo pevaš? Pa znate kako, to su karavanije Radio Beograda, razne emisije. Doskoro je bila darovnica, putovalo se po čitavoj Srbiji. A šta kažu tvoji drugari, tvoje kolege koje znaju šta znači biti u Radio Beogradu i član takvog tima? Pa znate kako, imaju jedno veliko poštovanje prema meni, kao i ja prema njima. I samim tim Radio Beograd je nešto što ne može svako da živi. Da bom.
Aleksandre, hvala lepo što si bio moj gost. Hvala Pozdravljam vama. Tvoje drugare. Hvala vam. Uživat ćemo u pesmama koje nam pevate. Dođite mi opet pa da lepo zabavimo naše gledaoce. Hvala. Dobrom, lepom, narodnom muzikom. Naravno. Sve najbolje. Također. Ja sam Bisenija Terešćenko, diplomirani slikar, magistar mozaika. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovni gledaoci, u narednim minutima o zdravoj hrani, domaćoj, svežoj. Nebojša Miščević, moj vaš gost iz Stare Pazove. Nebojša, dobro mi došao. Hvala. Gazdinstvo Miščević i Stare Pazove, odnedavno se baviš? Odnedavno smo počeli da organsku proizvodnju, to jest proizvodnju povrća na organski način, čekamo još uvijek sertifikat, taj proces traje par godina. Dobro, kada možemo da očekujemo sertifikat? Za dve, tri godine? Recimo za dve godine bi trebalo da se skroz dobije za jedan deo. Dobro, svi te znamo da si malo bio, malo više da, malo na brodu, više. Bavio si se ugostiteljstvom. Bio si barmen 8 godina, ako se ne varam. Da. I šta se onda desio u glavi ugostitelja da krene na organsku hranu? Pa, malo taj brzi život, vreme za sebe, vreme za porodicu, pre svega, za drugare, prijatelje, uvijek si nekako sa gostima svim, pa uvijek slušaš neke ljude kako pokušavaju da se prebace na zdraviji način života, ishranu i sve. Jel ti to nešto najavljuješ, da ćeš da se uozbiljiš, da se ženiš ili ne? To sve ide lagano, kao i biljke, da, polako raste sve. Dobro. Šta ste nam ovdje sve doneo i čime se vi to sve bavite? Pa doneo sam malo domaćih proizvoda, šta još može da se nabere i nađe u bašti. U plasteniku, to se sad već očistilo sve, sadi se za proleće. Priprema, donos malo domaćih proizvoda, imamo džem od šljive, imamo i hrono džem od šljive pravimo koji je bez šećera, pa je pogodan i za dijabetičari, za one koji imaju dijete ili kako već restrikcije pri ishrani. Ili samo jednostavno slobodna volja, slatko, smokve, šljive koje smo napravili i sada najpopularniji ajvar i pinđur. Po makedonskom receptu moje bake, a na domaći način opet ovdje napravljeno. Tu su još neki proizvodi, sada smo još brali rotkvice, cvet koji je sastavni dio svake organske bašte kad je fica. Ona i čuva od raznih insekata i buba, ali isto i brani zemlju od nematoda ili ne daj Bože nekih nepoželjnih stvarčica. Dobro, savjetuješ nam da je sadim, ona je dobro uopšteno. Uopšteno je, da, uvijek i lepo izgleda, ima od žutih, narančastih do mešanih cvetova, lepo miriši za ljude. Interesantno je to. Žbunasta je lepa. Šta se sadi, zašto se sadi, da bi se sačuvalo tako je, da, opet, oko nje. Oko nje ono čuva i štiti, a opet i lepo izgleda u bašti, nema puno brige oko nje. Porodica te podržava. To je sada već tim koji radi zajedno. Uigravamo se polako, pa sad širimo već proizvodnju, malo ćemo i voće da sadimo maline. Da, da, kada su maline u pitanju, to je nešto novo? Pa za mene jeste sad u Srbiji, mi smo u prvih pet u svetu što se tiče tog nekog izvoza malina, ali nikad je dosta. Nije teška, ima uvijek da se radi naravno, ali nije teška za održavanje i vraća to. Vraća kao i svaka biljka, više je struko trud. Tako da bi počeli malo da se bavimo i malinama, sirovinom, a opet i nekim proizvodima, organski džemić, slatko, možda od maline sok, što je opet zdravo, lepo. Ti se brineš samo oko zemlje i bereš ili učestvuješ i u proizvodnju, ljuštiš papriku, sve, voće, da, povrće, da, sve? Mora da, sve da se radi. Ali znači, da, muški mi više na mišiće, jel da? Pa onda sa ženskim delom tima imamo... Šta nam predlažeš da probamo što recimo nismo probali od svega ovoga što se danu ili da sve probamo? Pa definitivno bi vam preporučio i slatko i ajvar da probate, to je mislim ničemu ništa ne fali. Sad džem kao džem neko je naviku malo slađi, malo ako, ali ajvar je kao puter što se kaže i super. Dobro, Gazdinstvo Miščević, gde možemo, postoji Facebook stranica? Postoji, da, Facebook stranica. Kako možemo da kupimo nešto proizvoda? Naravno, možemo sve, možete naručiti preko Face, opet najlakši način, jel da, samo se pošalje poruka. Ako nemamo, Face? Moj broj telefona. Dobro. 064-61-31-306. U kojoj se ulici? U Jasenskom, Stara Pazova, to je tu u blizini, tu je, da kažem, u centar, Jasenskog 20. Jasenskog 20. Dobro, nije ti bilo lako ni na brodu, to nije lak posao, ali nije, je li ovo lakše? Da kažemo da više vraća.
ima puno da se radi, ali opet mnogo je lakše raditi za sebe nego u nekoj velikoj kompaniji gde si samo broj i niko ne zna ni ime, ni ništa, samo se trošiš ti, posle možda ideš kući. Ovde bašta vraća, porodica, ima bolju vezu između sebe i svi su srećni i zadovoljni i na kraju dana su svi siti, što je najbitnije. I zdravi. Da. Jer se sprema nešto novo možda od proizvoda, planiraš nešto? Pa najveći je sad akcija da se spremi malina, to se sada seje, pa od sledećeg proleća da imamo nove proizvode od maline, plus iskustvo koje sam ove godine, koje smo platili i naučili, da možemo primenimo sledeće godine u neki organizovaniji proizvod koji može da se spakuje ovako jednu korpu pa da se naruči neka dostava organska korpa za porodicu, za standardno kao što bi na pijacu otišao. Hoćeš moći da planiraš nešto? Pa da. Da plasiraš na pijaci kao što recimo bio sajem u Novoj Pazovi, hoće moći nešto slično i... Planiramo da neku tezgicu na pijaci organsku malu skromnu. Hoće ovi proizvodi biti malo skuplji u odnosu na ono na što smo navikli? Kada je cena u pitanju? Pa cena kao cena, malo možda nešto skuplje, ali opet mi nismo komercijalno organsko domaćinstvo, nego smo pokušavamo to bude samoodrživo i prijateljsko i opet to je tako ograničeno od dana. Dobro, nešto može, nešto bi trebalo i da se tako da se pokriju neki da, svakako mora da ima, jer nema hemikalija, nema prskanja, sve se radi domaći, sve se radi rukama, sve se radi motikom, što manje mehanizacije, tako da na taj neki način mora da se malo je proizvod, da kažemo, skuplji, ali opet nema premca u kvalitetu. Jesi Kipru rekao? Pa, ceo taj... Gotovo, nema više vraćanja na Kipru. Dobro, ti ćeš otići kao turista možda, ali nećeš više raditi kao barman. Najviše bi voleo da ovo da krene. Ovim da se bavim, to je što ovo će sigurno da i da krene. Čim se baviš nečim, mora da rodi. Dobro, ja ti želim sve najbolje. Da stvarno krene i da probamo tu malinu kada bude vreme. Hvala lepo što je bio moj gost. Hvala vama. Pozdravljam tebe, pozdravljam tvoju porodicu i želim vam puno uspeha. Ništa manje za vas. A kad se oženiš ti javi, pa da malo, eto, bio i orkestar malo, da zasviramo, da se zasviramo. Da sve to spojimo, da. Ja na ovaj tanjir orkestar. Ja bi vama isto da se zahvalim, pa evo. Probat ćemo Ajvar. Ajvar, da, izmišljamo. Ljuti. Ljuti. Hvala lepo. Ima malo izazova. Hvala vam. Moje ime je Vladimir Racković, umetnički sam rukovodilac Beogradskog Dixieland orkestra. Obavezno gledajte emisiju U ritmu grada i slušajte džez. Daniel Jokanović, poštovani gledalci, moj i vaš gost, trubač, imao čovjek i svoj orkestr, ali je danas sam, dobro mi došao. Bolje vas našao. Iz Šida mi dolaziš. Tako je. Jesi ti imao prilike da sviraš ovdje, jesi imao posla u Staroj Pazovi? Pa jesam, ne baš nešto puno, ali nadam se da će se posle emisije promeniti. 8 godina postoji orkestr. Tako je. Pa eto, 2009. sam ja izašao iz jednog drugog orkestra, hteo sam nešto svoje, da se iskažem ja i kao pojedinac, da iskažem i svoj talenat i svoj rad. Okupio sam ekipu, to su sve bili uglavnom mladi momčići, šta ja znam, 13-14 godina. Bio je tu i moj otac pored mene koji mi je pružao podršku. Eto, uspeo sam uz dosta muke i patnje i vežbanja i nerviranja, uspeo sam da istrajem u ovome. 9 članova orkestra do 10, ili tako? Da, tako je, da. Zavisnosti. Od 7 do 10 članova, ali 9 je uglavnom smo svi tu, kad je nešto jače, kad je neka jača svirka, onda dovedem neko pojačanje i to je tako. Pozdravljamo sve tvoje drugare članove orkestra i da kažemo ko je sve u orkestru. Pa u orkestru, eto ja, kao prva truba i vođa orkestra, pored mene tu još Cvetin Jokanović, moj otac. Doskoro je bio još jedan trubač, Goran Sokol, on je sad u inostranstvu, pozdravljam njega.
Na tenorima su moj brat Jovica Jokanović, Miloš Momčilović i Stanko Šperac, basista Darko Panić, dobošar Branislav Večić i moj bratić Zoran Tomić. Dobro, se vežba, mora da se, da ste stalno uigrani? Da, da. Pa mora, mora, naravno. Ako se ne vežba, jer, zato što je truba jako težak instrument, mora stvarno da se vežba, pa bar tri puta nedeljno plus vikend svirke. Ako se ne vežba, neće se moći, nećeš moći da ociraš ono što ti želiš. Tako da... Koliko je stara ta tvoja? Ova moja je tri godine, da. Dobra je. Jel mora ono nešto da se održava? Daj malo nam pokaži da... Pa ništa, samo krpicom lagano da se prebriše posle svirke i to da ne, pošto dešava se svašta, ljudi polivaju i alkohol i sve, pa da ne bi ostalo to na njoj, obriše se i to je to, ništa specijalno. Malo se podmaže. Koji je dug vek, koliko može da, jel mora da ide na neki remont ili kako to već ide? Pa ako dobro održavaš instrument, redovno ga podmazuješ ventile. Samo se spolja podmazuje unutra, ništa? Ventile ove podmazuješ, da, nema šta, može da radi 10 godina, može čak i više, ali dobro. Nek mi služi 10, pa ćemo da zamenimo. Svi nekako vole harmoniku, klavijature, gitaru, ali kad zasvira truba... Pa dobro, svako nešto voli. Ne mislim ja, da naravno, je to pravi doživlje kada, pa jeste, kada trubači zasviraju. Pa jeste, iz razloga što ja cenim svu vrstu muzike i volim da slušam i bendove, volim da slušam i tamburaše, ali nekako truba je i meni u krvi i mojim ukućanima. Pošto moram da kažem da mi je mama Vranjanka, pa čini mi se da sam odatle dobio taj neki gen za ovu vrstu muzike. Tata je Sremac ili... Tata mi je Bosanac. Bosanac. Tako je. Bosna i Vranje. Dobra kombinacija, postavilo se. Odlična kombinacija. Da. Šta ćemo sad da čujemo? Šta si nam... Pa ne znam, ajde, odsvirat ću jedno kolce od Miše Mijatovića. Eto, čisto malo da se čuje uživo. Kako da svira truba? Mora da postoji tehnika disanja. Pa dobro, to se sve uči... Šta je bitno? Tehnika disanja, mislim, pored naravno. Da, to se uči od malih nogu, mislim. Ja sam završio u osnovnu muzičku školu. Žao mi je što nisam nastavio dalje, ali... igrao nekih slučajeva i situacija, nisam nastavio, zato što sam već u to doba kad sam trebao da upišem srednju školu, već sam počeo da sviram ovu vrstu muzike. Ali, naravno, tehnika disanja, usta, zubi, jezik, to je nešto najvažnije. I naravno, vežbanjem sve to sklapaš u jedno i dobijaš taj neki zvuk na trubi i izdržljivost i mekoću i lepotu sviranja. Tako da je, ne može svako da svira trubu. Ja sam davao mojim prijateljima, mislim, tražili su mi, hoće oni da probaju, jel? Ali... Neću da probam, samo da držim trubu. Ajde, zali. Ali retko ko može da ispusti samo jedan prsti ton. Prsti su li tako ovako, ova tri prsta? Tako je, da. Dobro. Retko ko može da pusti bilo koji ton, misle da ima neki prekidač na sebi kao gdje se ona pali, ali kad im pokažem kako i šta treba, onda uspeju da tu. Da izduvaju bar neki. Sada ja hoću da stavim neku crvenu ili neku zelenu, gdje ne, gdje to, mislim, to, pa nađe se, ima tu više. Da, kako ne, ima mjesto. Odnosno, ko hoće, oni nađe, jel tako? Pa... ko hoće, a ja moram da se snađem da izvučem, moram da... žene vole i gitariste i harmonikaše, vole li trubače? Vole. Vole, stvarno. Mislim, lepa je to vrsta muzike, ono i mi idemo, pa ne znam, po celoj Srbiji i bili smo u inostranstvu i
i onda upoznaješ dosta dobrih ljudi, dobrih žena i uvijek bude tako zanimljivih situacija i poznanstava. I posle toga, tako, bude svašta nešto, ali dobro. Gledavci mogu da posete Facebook stranicu? Pa da, imamo Facebook stranicu Trubački orkestar Daniel Jokanović, imamo grupu, imamo sajt, broj telefona, ima su... 064-514-4304. Tako je, to je broj, moj broj rade telefona. Rade se veselja, rade se sve vrste slavlja. Samo slavlja. Jednom smo svirali i rastavu braka, ali dobro, opet se neko veselio, neko je bio tužan, jel, ali dobro, to je... Sad to ide u opis radnog posla. Muzičke želje ispunjavate? Pa da. Uglavnom sve, pošto imamo na repertuaru. Šta se dešava kada neko kaže neku pesmu, a ti možda ne možeš tog trenutka da se setiš? Improvizuješ nešto? Pa ili... moram da improvizujem. Mislim, moram. Zavisi kad moram. Ako je neka dobra klijentela u pitanju, onda ćemo nešto, probat ćemo nešto. Ali ja uvijek kažem, ne sviramo to ili nismo dugo svirali, ali zbog vas probat ćemo. Ali ako vidim da ću se puno, da ne kažem obrukati, onda bolje ne, bolje ne. Ali ako mislim da mogu to da ispratim, probat ću, pa isprati, ja krenem, momci za mnom polako, polako i dođe to svoje. Jel sviraš nešto zabavno, nešto strano, instrumentalno? Pa imamo na repertoaru, da, i strane zabavne, i domaće zabavne, i domaći rok, i narodna kola, trubačke čočeke, narodne pesme naše. Ima svega, za svakog po nešto. A šta ti najviše voliš da sviraš? Ne može da prođe veselje, da to ne sviraš. Pa ne može da prođe veselje bez pesme Vrtlog. To je hit trubački od pre nekoliko godina. Dejan Petrović je snimio tu pesmu i bez toga. Čak i kad nekad pokušam da ne sviram ja, da ne krenem prvi to da sviram, uvijek neko dođe naruči. Hoćemo to da čujemo za kraj ili nešto pa drugo? Može ako hoćete, ajde, možete. Izvoli. Što si bio moj gost. Hvala vama. Prijatelji naše emisije te pozdravljaju. Hvala puno. Sa vama je uvek veselo i ako je neko tužan kad čuje trubu, odmah promeni raspoloženje. Pa ja kad sam neraspoložen i tužan, ja se svoju tugu lečim i raspoloženje lečim ovom vrstom muzike, tako da. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala. Vi gledate Ritam Pazove, ja sam Tanja Rađenović. Ostanite uz nas. Poštovani gledalci, selimo se u 7524. godinu ili ti 2016. Željko Vojinović, moj vaš gost, dobro mi došli. Dobro vas našao i kao i vas ovde u studiju i srdačan pozdrav vašim gledalcima. Jesam dobro rekao, 7524. ili 7524. kako god. Pa to je zanimljivo, evo baš ovih dana se pojavio jedan tekst o čemu se govori inače u ovoj knjizi. Ovo je zapravo jedan naučni projekat o tome kako treba da izgleda naša država. Pa izgleda neophodno da NASA potvrdi važnost i značaj i ispravnost našeg kalendara da bi mi se nešto setili pa rekli, e pa vidiš, možda je to ipak 7524. godina. Pa evo, ako je možda i zanimljivo i da kažemo, i NASA je potvrdila, inače u prirodi postoje dva godišnja doba, leto i zima. Oni se smenjuju negde oko Đurđevdana, odnosno oko Mitrovdana. Znači, nije slučajno što su Hajduci se, ono što kaže... Na uranak i sve drugo što treba. I evo da kažemo i to da, kad već smo kod toj teme, da negde u aprilu i zaista počinje, ne svake godine uvek u isto vreme, i počinje zaista ta godina mereno astronomski. Ajde da kažemo i nešto, još jednu stvar. Osim ovog kalendara, dakle, svi nadgrobni spomenici, svi važni dokumenti u istoriji našeg naroda imaju datum po ovoj godini. Znači, po ovim godinama i to traje negdje do 19. veka. Uključujući čak i nadgrobne spomenike. Ali pošto je znanje osnova napretka svake civilizacije, pa i naše, onda moramo da pomenemo, a evo tek u posljednje vreme se pojavljuje malo, što bi ono rekli vesti na temu, da je najprecizniji kalendar na svetu uradio Milanković za Trpkovića, niko nije ni čuo.
A osnovu toga kalendara uradio je jedan čovjek iz sela Orlanc iz Makedonije, profesor Beogradske gimnazije, gde se preselio da živi i radi, Trpković koji radio proračun vremena, Milutin Milanković naslonio na to, i to je kalendar koji je precizan na 28.800 godina. Najprecizniji kalendar koji je uradila ljudska civilizacija u nama poznatoj istoriji. Mnogo toga možemo da naučimo iz vaše druge knjige, ali tako? Jeste. Pa evo da kažem, to je zapravo projekat na kojem sam ja radio 9 godina. On je mnogo obimniji, ovo je 7% materijala i ovo je, kako kažu ljudi, formula kako treba da izgleda naša država. Jer svaku državu definišu tri stvari. Teritorija, narod i vlast. I postoje dva principa po kojima se inače upravlja, a to je teritorijalni i to je etnički. Teritorijalni, gde ste vi Amerikanac, svi koji žive u Americi su Amerikanci, i etnički onaj gde ste vi Amerikanac, gde god da živite, može živiti na Marsu, ali vi ste pripadnik jedne kulture. U vašem slučaju srpske. Kažu da je vaša knjiga bukvar i lektira za rešavanje političkih problema. Da, pa ne bi bilo korektno. Znate šta, mi ono po Freudu svi volimo da smo važni. Međutim, moramo znati jednu činjenicu, to koliko smo važni, da li smo važni, tek će se znati posle naših života. Za naših života nesigurno. Dakle, ne bi bilo ozbiljno da ja govorim o tome. Dobro, tome. Drugi kažu. Naravno, to jeste moja bila namera, jer mi imamo taj problem od 18. godine, mi nemamo državu. Postoji jedan problem u razumevanju nas kao zajednice. Svaka organizovana grupa ljudi, to je jedna zajednica koja funkcioniše po određenim principima. Nije jednostavna, izuzetno je složena. Mi smo 18. godine ušli u jednu zajednicu bezglavo. Boga mi, evo, bezglavo izlazimo iz te zajednice. Mi danas nikako da napravimo ono što je osnova svakog društva, naroda, države u svim vremenima. Možemo da živimo i na Marsu, a to je kako ćemo da organizujemo tu svoju zajednicu, odnosno kako ćemo da napravimo državu. Kao takvi mi možemo da ulazimo u Evropsku uniju, bilo koje druge unije i tako dalje, ali moramo sa imenom i prezimenom ili smo niko i ništa. Kritika dodaje, odnosno za vašu knjigu, da recimo ne mora Beograd da bude glavni grad, možda bude recimo Niš ili Kragujevac, da bi Patrijaršija možda trebala da bude na Kosovu, gde je nekada bila. Pa sedište Patrijaršije je u Peći, dakle sedište tron Svetog Save je u Peći, ne može da bude nigde drugde. I znate šta, kada je o Kosovu reč, tu mi robujemo dnevno političkim i robujemo emotivnim stvarima. Znači, mi moramo budemo realni. Jer znate, kao politika, mnogi kažu mene ne zanima politika. Ne može. Politika svakoga zanima, jer politika je da li će ljudi ovdje u studiju da prime platu, da li je dobra kanalizacija u gradu urađena, da li je dobar pešački prelaz. Sve je to na neki način politika. Drugo, ono što je veoma važno, što ljudi brkaju u tom svom neznanju, pa kažu ekonomija je iznad politike. Ne može da bude ekonomija, niti jest iznad politike. Uvek u vašoj kući, Bane, u vašoj ovde profesionalnoj kući, prvo je dogovor šta mi hoćemo. A onda iz tog dogovora proizilazi kako hoćemo ekonomiju i sve drugo. Znate, koja je to kultura koju mi branimo i čuvamo? Koje su to vrednosti koje mi čuvamo? Da li ih imamo uopšte? To su odgovori na koje mi moramo, to su pitanje na koje odgovore mi moramo dati. Mi smo mnogo ljudi svetskoj civilizaciji dali ljudi. Danas svetska istorija ne može da se napiše bez naših ljudi, ne može bez Pupina, ne može bez Tesle, ne može bez Milankovića, Mileve, Einstein, ali ajte malo da obrnemo taj točak. Pa umjesto što danas imamo, postoji jedna cifra da oko 40.000 ljudi je naših na važnim mestima po svetu, što je dobro sa jedne strane, ali ajmo nemoj da čak i tu konkurenciju doživljavamo pogrešno. Nema života bez stvaranja, kao što je to ova emisija, bez proizvodnje ajvara, bez pravljenja znanja u pravljenju zaista rakije i u tome da se takmičimo sa ljudima iz sveta. Dakle, mi imamo taj problem što nema stvaranja. Mora da bude stvaranja da bi mi mogli da funkcionišemo, inače u suprotnom prelivaćemo iz šupljeg u prazno. Ako mi dozvolite jednu stvar, zamislite da posmatramo planetu Zemlju, zamislite da posmatramo ovaj predeo negde u kosmosu i procenjujemo da li ima života tamo. Pa ćemo proceniti da ima dobru zemlju, ima dobar vazduh, ima vode, evo ga tu je i sve tu. Šta onda nedostaje? Nedostaje da se dobro organizujemo, onda ćemo dobro i da živimo. Dugo ste u politici i znate mnoge stvari koje mi ne znamo s one strane reke, što se kaže. Pa eto, sticajem okolnosti, Boga mi, meni je dosta godina,
ali bavim se od skoro 25-30 godina sticajem okolnosti baš tim stvarima. S tim što moramo da naglasimo da je ovo nestranačko tkivo, da štivo, dakle ne tiče se ni jedne političke stranke, ali se tiče svih nas zajedno. Pišete novo delo? Pišem nešto novo. Jer spremate možda za sajam? Biće zanimljivo, ne, za iduću godinu. Mnogo bi bilo, nisam ja, Ivo Andrić, daleko od toga. Ali nešto za iduću godinu. Knjiga je dobro primljena obzirom da imate dosta posete, da imate dosta, putujete po svetu. Jeste, ali šta je tu mnogo važnije? Moramo dve stvari da odlučimo. Se izborimo sa svojom sujetom, gdje smo mi nešto posebno važni i bitni. Nismo važni i bitni, za 50 godina niko se nas sećati neće. Niko. E tu imamo jedan dogovor da napravimo sami sa sobom. Da li će naše buduće generacije da nas se sećaju po tome što će da nas proklinju, šta smo im ostavili, ili će da nas ponešto i hvali? Vreme je da nešto uradimo za zajednicu, ali svi zajedno. Postoji jedan problem, mi ne razumemo da ne postoji niko od nas ako ne postojimo svi zajedno. Ja ne postojim bez Baneta, Bane bez Dejana i ljudi ovdje u studiju. Dakle, svi smo mi jedna zajednica u kojoj svako neko nešto radi i da počnemo da pričamo o sadašnjosti. Znate, naši političari pričaju sa razlogom o prošlosti i o budućnosti. Svi mi koji danas živimo, živimo u sadašnjosti. Dakle, svako ko je rođen, da ne govorimo o metafizici, da vreme ne postoji kako ga mi zamišljamo, dakle, da isključimo tu stvar, mi živimo sadašnjost. Naše je da napravimo sadašnjost, jer kao što kaže kineska poslovica, svi cvetovi budućnosti su u semenu sadašnjosti. Dakle, da izgradimo mi dobru sadašnjost i onda ćemo sigurno da napravimo time i pretpostavke za budućnost. Dovoljno smo mi upropastili živote budućim generacijama, govorimo našim generacijama. Dovoljno. Nemoj više da pričamo o budućnosti, kumima zbogom, ajmo da napravimo sadašnjost, ajmo da napravimo našu kuću Srbiju u kojoj neće biti tesno ni nama ni nikome pored nas. Nikome neće biti tesno u svojoj koži i Bog nam dao zaista prelepo. Ovo je raj na zemlji. Dakle, samo od nas zavisi da li ćemo biti poštovan narod i poštovana nacija, koje god da je bilo ko nacionalnosti ovdje u Srbiji ili nećemo. To drugi neće o tome odlučivati. Mi danas nismo poštovana nacija, ali imamo na sreću pretke. Imamo na sreću pretke koji nama daju težinu. Imamo dovoljno događaja u svojoj prošlosti koji nama daju težinu, jer to ponekad treba da se malo setimo. Čime se mi to danas pohvalimo i prema sebi i prema svetu? To je ta naša kultura. Ono što smo mi dali sebi i svetskoj kulturi i civilizaciji, nažalost, ni mi ne znamo šta smo sve dali, ni sebi, ni drugima, ali zaista znanje, zanat kao snimati kamerom, kao voditi emisiju, to je zaista znanje. Evo, mi smo malo pre razgovarali, vi ste ovdje u studiju zaista odlični domaćini i vama hvala, ali sve je znanje, pa ste nas ponudili i nekim slatkišima, to je lepo, ali učimo da ne treba slatkiše jesti pred emisiju. Malo se šalimo, ali dakle sve je zaista, ali ipak ste probali. Sve je zaista zanat, naravno, ne samo da se probalo, nego sam Boga mi, tamo nešto. Boga mi slabo. Željko, hvala pošto ste bili moji gosti. Gde možemo da kupimo knjigu? Hvala. Nadam se možda promociju u Staroj Pazovi. Može, evo, uskoro ćemo da napravimo jednu promociju u Staroj Pazovi, pa će biti dostupna. Za vaše gledalce ćemo naravno da damo vama hvala. Bog vam dao. Moja baka Julija i moja majka uvek su me ispraćali sa rečima: Bog ti dao da uvek imaš da daš. Zaista jeste veličina u tom davanju i zato ja sa radošću primam ovo i da vam Bog da, vama Bane i svima vama u studiju, da uvek imate da date. To znači da ćete i vaša kuća biti puna. A za vas, evo, ova jedna knjiga 7524. Preporod Srbije. Hvala lepo. Hvala vama i hvala svima u studiju. Takni me, takni. Vi gledate emisiju U ritmu Pazove, a vas voli i ljubi vaša Sneki. Poštovani gledajući, u narednim minutima o voćnim rakijama, destilerija Marinković, moj i vaš gost Aleksandar Marinković, Aleksandrovačka župa. Dobro mi došli. Dobro našo, da pozdravim vaše gledatelje, da pozdravim vas. Kako ste, Aleksandre? Pa dobro. Vama je zadovoljstvo, vi kada ste malo nervozni i raspoloženi, to je, pa, to su vaši, to ono je, da, vaše voćne rakije da se malo... Vitamin B. I B i C, da. I svi ostali vitamini. Baš tako. Dolazite mi iz Aleksandrovačke župe,
Pa evo, malo upoznajte nas. Tako, dolazim tačnije iz sela Gornje Rataje, gde se nalaze proizvodni programi Rakije Marinković. To je selo pored Aleksandrovca, pored Župskog Aleksandrovca. U našem asortimanu imamo pet vrste rakija, šljiva, viljamovka, kajsije, dunja i lozovac. Pritom, sve te rakije proizvodimo isključivo od našeg voća. Imamo 25 hektara svojih voćnjaka, sem lozove rakije, grožđe otkupljujemo od kooperanata iz Župe. 25 hektara svog voćnjaka imate, ali tako? Da, da. Koji je nasađen sa različitim kulturama, znači dunja, kajsija, šljiva, viljamovka, kruška i tako. Ali ima nešto da se bolje prodaje od nečega ili sve ide? Pa zavisi, svako tržište. Zavisi od godišnjeg doba, od čega, od tržišta? Pa svako tržište, jug Srbije više pije viljamovku, Beograd pije dunju, Novi Sad kajsiju, zavisi, svako tržište ima neki svoj specifični. Odvoji se neki artikal za svako tržište posebno. Evo recite mi šta ste mi se ovdje doneli. Pa donesam vam kompletan asortiman, znači kajsijovača, dunjevača, viljamovka, rakija od grožđa i rakija od šljiva. Šta nam preporučujete da probam? Ja vam preporučujem sve kao voćnu salatu, voćni koktel, tako da ja ga tako konzumiram. Dobro, rakiju možemo da kupimo putem, da posjedimo vaš sajt, vašu Facebook stranicu. Gde ima, rakije možete na našoj web stranici da vidite lokacije gde se prodaju, najviše to je jug Srbije, Niš, tačnije i Beograd. Kažite mi, proces proizvodnje, rakija se čuva ili tako, dve godine otprilike? Ovako, proces proizvodnje. Posle vrenja, znači pećemo na savremenim kazanima nemačke firme Arnold Holstein. Rakije preda se flaširaju rakije, znači dve godine minimum treba da odleže. Odležaju kod nas, odležavaju u prohromskim kazanima. Da bi došlo do, posle dve godine smatramo da je baš vreme kad dolazi do harmonizacije ukusa i mirisa i tek onda ih flaširamo i puštamo u prodaj. Bavimo se proizvodnjom već 13 godina, od 2010. kad zakonska regulativa se menja, postajemo i preduzeće i na tržištu rakija Marinković je isključivo upakovanje od 0,7. Ne postoji niti u manje, niti u veće pakovanje. Jel mogu vaš rakije da se kupe i van teritorija naše zemlje? Ne. Ste to pokušali? Ne, ne pokušavamo još, pošto mi idemo jednim pravilom. Moramo prvo da smo najbolji u svom dvorištu, pa posle da se širimo napred, podržavamo sve moguće manifestacije koje podržavaju ćirilicu i na našim etiketama i na našoj ambalaži i sve svuda je zastupljeno samo ćirilično slovo. To je slovo naših predaka, rakija je proizvod naših predaka, naš moto i slogan firme je vrline predaka sačuvane brige potomaka i shodno tome se ponašamo. A šta ćemo reći gledalcima ko nije probao vašu rakiju? Da je proba. A kakve su reakcije onih koji probaju? Pa, vidite, nisam ja mjerodavan da pričam kakve su reakcije. Dobro, i on se hvali, bio bi, kažu. Bio bi, pa hvalite se malo, bi, zašto ne? Bio bi pristrasan mnogo. Sam dokaz je tržište na kom smo, na primjer, na jugu Srbije prisutni 3 godine u kontinuitetu i naša prodaja samo raste. Jeste zadovoljni? Tako, pa, zadovoljni smo kao sve, širimo se i dalje. Idemo naprijed i tako. Gospodine Marinkoviću, hvala lepo što ste bili moj gost. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala puno. Želim vam puno uspeha. Ovo je poklon za vas i za vašu kuću. Hvala tako lepo. Da neću da izdvajam nešto, hoću da probate sve. Hoćemo, hvala vam i nadam se da će se vaša rakija piti van teritorije naše zemlje. Nadam se, ali prvo našu zemlju da pokrijemo. Ja vam to želim. Hvala lepo. Hvala i vama. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. S
Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Jusana, relaks masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Malo je onih koji vide vlastitim očima i osjećaju vlastitim srcem. Hvala što ste bili sa nama, gledamo se u četvrtak 20. oktobra u 18 i govorimo o slikarstvu, cvećarstvu, dizajnu, hobiju i muzici. Od svih ratnika najjača su dva, vreme i strpljenje. Gledamo se za 7 dana, svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.